Evo ovako, pozdrav ljudi, da nastavimo priču za aparat Hugong PMIG 200. Kombinovani aparat za MIG zavarivanje i elektrodu. Interesantno kod njega je da ima pulsno zavarivanje za aluminijum i za crno ako se koristi gas, mix gas, ako se koristi C18. Tako da, jednostavno aparat koji može da završi puno toga, recimo za aluminijumsku limariju, odlična stvar. Za karter da zavari, isto odlična stvar. Nebitno da li je prohromski, pošto može da koristi prohromsku žicu, znači aluminijum, prohrom i crni materijal. U ovom slučaju, sad u ovom videu ću da ga probam za crni materijal. Crno imam tu neki komad materijala, debljine 2-3 mm i to ćemo da probamo da vidimo. Znači običan MIG, običan CO2, bez pulsa, bez ono, čisto da vidimo kako se ponaša za MIG zavarivanje crnog materijala. A sljedeći video će biti proba za aluminijum pulsno sa argonom, naravno. Sad imam tu postavku CO2 gas 100%, debljina žice 0,8 i znači idemo standardna, bez pulsa. Rekao sam već, znači ako se koristi puls onda treba da ide gas, mix gas, treba da ide C18. Bar tako je predviđeno kod njega. Jednostavno da ga startujemo. Sad u startu tu imamo podešavanje, znači odabrano je crni materijal i gas CO2. Obično zavarivanje bez pulsa, debljina materijala 2 mm, žica 0,8, parametri arc force i induktivnost su na nuli. Za početak nam to ne treba, to ćemo kasnije da promenimo i to su parametri, znači za početak za 2 mm. I to ćemo sada da probamo da vidimo kako se ponaša. Malo zaštite nije na odmet. Evo da vidimo kako to izgleda. Ovo što mogu da vidim i to što u startu to je odlično. To je odlično. A sad, trebalo bi malo bolje to da razliva. Znači, jednostavno ima lep zvuk, sve se to uklapa. Trebalo bi malo bolje to da razliva. Sad, možete da uradimo na dva načina. Trebalo bi malo bolje da razliva, to možemo da uradimo ako mu povećamo napon, recimo na 18,5. Bilo je 17,5, sad ćemo stavimo na 18,5.
Evo, tu se jednostavno vidi da je ovaj drugi var jednostavno bolje razlijen, a nema šupljina sa strane. Znači to je jedna varijanta kako može recimo da se dobije bolji var od ono što je on zadao, jer nekad se ne uklapaju parametri baš tačno i tu se vidi da je on to razlio mnogo bolje nego ovaj prvi var. Tako da ništa, sad ćemo napraviti drugu varijantu. Druga varijanta da se malo poboljša var ako nam treba bolje razlivanje. Ako nam treba da bolje razliva, ovo ćemo da vratimo na 17,5. Druga varijanta je da se poveća induktivnost. U ovom slučaju idemo na 25. Idemo na 25 i onda ćemo da vidimo kakav će var da bude. To je sad što sam dobio s njim i to je bolje od ovog prvog vara. Jednostavno razliva bolje. Sad dobro, veština je u pitanju, u principu šta je bitno? Bitno je da aparat bolje razliva. Najbolja solucija bi bila, ajde možemo da podignemo, da stavimo veću debljinu materijala, vratit ćemo sve parametre na nulu i možemo da stavimo veću debljinu materijala. Znači podigli smo induktivnost, to ćemo da vratimo na nulu. Sad, recimo treba nam, ne razliva nam dobro i treba nam jača amperaža, veća debljina, ali možemo da odaberemo debljinu materijala. Ajde, idemo na 3 mm. 3 mm, 19, 120, 129. To će već da bude druga priča. Tu se već vidi da je to još bolja priča od ovog prethodnog vara i naročito od ovog prvog vara. To je jednostavno razlijeno dobro. Znači tu nema greške. To je jednostavno razlijeno dobro. Znači u
principu, šta iz ovog videa može da se zaključi? Aparat je pulsni, za crni materijal sa CO2 gasom nema puls, ali sami zavar, sami var izgleda odlično. E sad, ako bi imao mix gas C18, onda bi mogao da ga podesim i na pulsno i da ga probam za crni materijal pulsno, ali ja nemam trenutno mix gas, tako da i ovo što sam probao je odlično. Tako da, ja sam zadovoljan s njim. Ajde, pustit ću da malo kao pojačam ovu situaciju. Pustit ću još neki var. To je bio još jedan var u donjoj zoni. Sad ću u gornjoj zoni da pustim. Još jedan kao, recimo, hoću to da pojačam. Pustio sam var i u gornjoj zoni i ja mislim da je to odlično. S obzirom da je od mene, a ja nisam profesionalni zavarivač, ja mislim da je to odlično. Naravno, uvek može bolje, ali to je odlično. Znači, to je debljina negde 2,5-3 mm i to ide bez problema. Ja sam zadovoljan. Kako vari. Odlično. U principu to je to. Ne bi ja tu ništa više, nema šta više. To su odlični varovi. Ovako uživo se vidi još lepše nego što se vidi na kameri, tako da to je to. Znači, za crni materijal može da završava bez problema. Ja ću da ga ugasim pošto nisam dugo radio s njim, ali nikako nije preporuka da se aparat odmah gasi čim se završi zavarivanje. Neka se izduva minut, dva. Nije nikakav problem, nije nikakva šteta. Jednostavno treba da se izduva, da jednostavno toplota izađe iz njega, da ne ostaje toplota unutra. U ovom slučaju ja sam malo vario, pa nije toliko strašno. Ovo što sam probao je odlično. Aparat radi odlično. To je debljina 2,5-3 mm.
i on to radi bez problema. Rekao sam da je aparat negdje do 5 mm debljine, može onda zavari i deblje, ali da ne ispadne da silujemo situaciju bez veze. Ja uvijek se ograničim i uvijek kažem ono što mislim realno. Znači, takav jedan aparat, taj aparat za debljinu do 5 mm možda završava bez problema. Eto, sad smo ga probali i super, zadovoljan sam. To je to, video će biti na sajtu aparat.rs, postavljen na YouTube-u, a bit će sve informacije vezano za aparat možete da nađete na mom sajtu aparat.rs. Tamo će biti postavljena i recenzije i videi će biti tamo postavljeni i karakteristike aparata, tako da možete da nađete tamo šta vas interesuje. Ako vas interesuje kupovina, možemo da se čujemo naravno i da se dogovorimo oko isporuke i tako dalje. Inače ide brzom poštom to. To je bilo to. Sljedeći video će biti proba za aluminijum. Proba za aluminijum, da vidimo kako se ponaša za aluminijum. A ne sumnjam da će to biti dobro. Tako da čujemo se, vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav, ćao.